Peđe dobio poziv za vojnu vežbu. Koliko si dobio? 22. Šta misliš? On će biti raca, a? A što? Šta su to oni napravili od tebe, čoveče? Nisi ti tamo radio ništa dobro ni plemenito. Ti si isto kao da si mrtav. Civilstvo je burazeru ko bok. Ma nemoj! Se sećaš? Samo sam htio da vidim iz sve ti. Pa jesam li te? Pa jesi. Ti ćeš mi pričaš o mrtvima, ja? Vera, nemoj, Vera! Vera! Nisi znao šta da kažem, pa se ne poljubio sam se zajedno. Jesi. Nisam se vratio sa fronta da me ti ovde ubiješ. Dođi sebi, ostavi se ratu tih ludaka i ubica. Možeš da igraš bilijar kod čovjek. Može. Ali ovako. A jesi li našla nekog mladića s kojim bi da nestaneš nekog? Jes. Samo ne znam gde je. Probudit ćeš se jednog jutra i vidit ćeš da se sve stvara. Moraće i za nas jednom sve da se promeni. Ovakr se čudo desilo. Sruši sve divne snove. Kaži zašto za moj. Neko čudo se sprema. Čudo. Ljubav sunaj.